ovaj medij se zalaže za sve ono što je dobro što neko iz Pirota čini za Pirot i Piroćance. U tom smislu znamo za brojne vaše aktivnosti ranije koje ste činili da Pirotu i Piroćancima bude dobro i to je na neki način neka naša simbolika kojom bi želili da živimo. Koliko je moguće u ovom vremenu? Vi ste jedan od retkih funkcionera koji je uspeo da pronađe sebi mesto u vrhu stranke. Koliko je teško u ovom vremenu probiti se i biti neko ko može za svoj grad, za svoj lokal, za svoju opštinu da se gore bori s obzirom na brojne interese koji postoje. Razumete me? Razumem za pitanje. Ja sam član izvršnog odbora partije 4 godine do sada i uspeo sam, ne uspeo, ja to, to je, da nije moja partija, ne bi bio ovde sad. To je jasno kao dan, nije sporno, ja to poštujem i moja obaveza prema našim članima i prema svim građanima opštine Pirot da pokušam ja preko svoje partije i cijela moja opštinska organizacija da omogućim ovim ljudima koji žive ovde i oni koji glasaju za nas i oni koji ne glasaju za nas da bolje žive. Nama je cilj da mladi ljudi ostaju u Pirotu, da ne idu, da ne putuju, da ne traže inostranstvo ili druge grade u Srbiji, nego da žive ovde, jer ovde je stvarno lepo, da stvarimo lepe uslove za život. Mi smo pokušali, nažalost, nismo uspeli da privučemo ove mlade ljude kod otvaranja ekonomskog odeljenja, ekonomskog fakulteta ovde u Nišu, državnog fakulteta. Ja stvarno ne mogu da shvatim. Mi smo sve uradili da i uspeli smo da dovedemo fakultet u Pirotu. Znači, ono predavanje sve što imamo u Nišu, to je državni fakultet, imali bi ovde u Pirotu. Na našu žalost, i na moje veliko razočaranje nismo uspeli dovoljno broj studenata da upišemo ovde u Pirotu. Evo primer, sad su ovde profesori sa ekonomskog fakulteta dok vi ja razgovaramo. 10-15 vlasnika malih i srednjih preduzeća je došlo, a posle toga u drugoj prilici govore kako lokalna samouprava, kako društvo ne omogućava da lakše stignu do posla. Pa ne, ali stvarno ne shvatam, živimo u teškom vremenu, ljudi nemaju para. Deca su nam vrlo inteligentna i pametna. Tako je. Znaju da se školuju, savremeno, imaju savremeno učila. Znači, sve moguće uslove imaju. Ne vidim razloga zašto bi neko dete išlo u Niš, Beograd ili Novi Sad da upiše ekonomski fakultet, kada ima to je ovde, ispred kuće. Mi smo to, hteli da pomognemo u ovom gradu, hteli smo pomognemo tim roditeljima koji imaju svoju decu. Nažalost, nismo naišli razumevanje s druge strane. I ja, ali ponovo kajem, ne mogu da shvatim da neko ne može da uštedi na 200-300 eura samo za stanove i ono što treba tamo da plati putovanje, ali to je njihovo ja sad. Gospodine Panajotoviću, vi ste u lokalnoj vlasti dugo i svaki razgovor koji sam počinjao sa vama, vaše prve rečenice bile su da vi želite da budete faktor stabilnosti. Ja bih dodao ne samo ovde, već i na državnom nivou, to se pokazalo. Izazovi su različiti. U poslednjih dana bilo je različitih nekih priča, turbulencije i tako dalje. Vaš nastup na poslednjoj konferenciji za novinare takođe je išao u prilog tome da vi želite da budete faktor stabilnosti, jer je ovo grad koji raste iz dana u dan, a velike zasluge za to naravno imate i vi i vaši ljudi. Znate šta, najgora stvar što bi moglo se desiti Piroćancima je da se desi neka nestabilnost u lokalnoj samoupravi. Ja ne vidim razloga zašto bi to bilo, jer najgora stvar, ne daj Bože se vodu prije ne mere ili se dešava nešto drugo, to smo već imali jednom i pokazalo se kao loše. Iskusili smo. Da, ali zašto se mi ne učimo na tuđe greške, ne učimo na naše greške. Mislim da je Socijalistička partija Srbije uvek bila faktor stabilnosti i bit će. Mi držimo reč i ono što se dogovorimo tako će da bude. Ja nikako nemam ništa protiv saradnje sa SNS-om i sa bilo kojim. Međutim, meni smetaju, na primjer, neki ljudi tamo koji su privesti kod njih i stvarno mi smetaju. Lično meni, a verovatno i ljudima i moje partije. Ali uvek smo bili otvoreni za razgovor sa svima, samo kad je u interes Pirota i Piroćanaca ovde. Jer mi živimo ovde, mi ne živimo u Beogradu, mi živimo u Pirotu. Svako dana se viđemo i moramo ponovno da ponovim malo ga sam rekao, da obezbedimo uslove ovim našim ljudima koji mnogo teško žive. Malo ga sam rekao i podatak otprilike koliko ih ima, otprilike tu je, neko kažu, mnogo manje, ali to nije istina, jer ja se krećem non stop sam na terenu i vidim šta kako žive ljudi. I da mi njima pomognemo i da stvorimo uslove da bolje živi i da njihova deca i naša deca ne idu van Pirota, nego da staju ovde, da tu stvaraju porodice i da na taj način omogućimo
da ovaj Pirot raste, da se razvije i da otvaramo novo radno mesto od ovog grada. Upravo to. Vi ste juče i vi, predsednik opštine, poslali jednu ohrabrujuću poruku da bez obzira što će 2015. biti veoma teška, da ste napravili budžet koji je razložan, koji je odmeren i da ćemo i u 2015. godini nastaviti da se razvijamo i da rastemo uz ono što vi stalno govorite, a to je da brinemo o ljudima. Pa tako je, samo da vam kažem, ovaj budžet je prvi put, evo ja sam dugo godina ovde, ne znam koliko budžeta smo usvojili, a koliko rebalansa, to su već ide preko da. Par, da ne kajem 1000, ali oko 200-300, ako nije više, ja, dugo godine sam, ja sam odmrnik 25-6 godine, 7 ovde. I pravili prvi put je budžet smanjen, normalno živimo vremenom u kojem živimo, svi znamo kako je, ali mislim da je budžet realno napravljen i bolje da ga napravimo tako nego da stavimo neke veće cifre, a da na ostvarenje budžeta ne bude kako treba. Bolje da napravimo rebalans kada imamo para, nego kada nemamo para. I to je to što... Mislim, budžet je napravljen stvarno dobro. I uvek smo imali dobre budžete. I uvek su ostvarenje bilo preko 10%. Znači da poznajemo posao, da radimo kako treba. Verujete u 2015. i tim u kome učestvujete? Ja verujem da će, da od ovo ne može da bude gore, mora da bude bolje. I mislim da, verujem da će Pirot da cveta, a ne da propada. Da ne bi verao, ne bi se nalazio ovde. Ne bi se bavio politikom ako ne verujem u ljude, u svoje prijatelje i normalno svoje članove Socijalističke partije Srbije.